Sponzori emisije. Ocenite dosadašnji rad vlade ocenom od 1 do 5. Prelazna ocena sa dosta mogućnosti da se popravi, a tačna koja bi bila ocena zavisi od toga kog predstavnika vlade slušam i u kom trenutku. Ova vlada zna šta radi da bi Srbiji bilo bolje, a ocene prepuštam drugima. Šta je najveći uspeh vlade do sada? Dijalog Beograda i Prištine. Postavljen je temelj za oporavak, državne finansije su posle dužeg vremena stabilizovane. A neuspeh? To što, recimo, mene kao građanku nisu još uvek uspeli da ubede da su institucije važnije od pojedinaca. Ne vidim da je do sada bilo neuspeha, ni u jednoj oblasti. Da li se evropska politika nove vlade Srbije razlikuje od evropske politike prethodne vlade? Bez obzira na želju nove vlade da prikaže da postoji velika razlika, u suštini ona mora da nastavi ono što je radila prethodna vlada, a što je dovelo do statusa kandidata. Imamo proaktivan pristup, ne igramo onu čuvenu igru sačekaj pa vidi. A kosovska politika? U odnosu na ono što smo čuli u izbornoj kampanji, ovo do sada je prijatno iznenađenje za Evropsku uniju, ali ne znam kako će biti za njihove birače. Spremni smo da ovo najteže pitanje rešavamo odmah na početku mandata. Da li je za Srbiju održiv princip i Evropa i Kosovo? Ja ne vidim u Srbiji mogućnost da se napravi ni jedna vlada koja će odustati od evropskog puta, ali ni jedna vlada koja će odustati od odbrane interesa Srbije na Kosovu. Nema više paralelnog koloseka, Kosovo je uslov svih uslova za nastavak evropskih integracija. Zašto u Srbiji opada podrška Evropskoj uniji? Građani sve manje povezuju Evropsku uniju sa konkretnim životnim pitanjima, a sve više sa visokom politikom. Zato što su i građani svesni krize koje je u Evropskoj uniji. Tri ključna problema u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Činjenica da je do sada proces dugo trajao, da su građani iskusili, čini im se, mnogo razočarenja i da su koristi kad vide da je Evropska unija u krizi za njih neizvesne. Prvi i najveći je svakako kosovski problem, ali unutrašnje reforme ne zaostaju, a to su ekonomija, vladavina prava, revizija reforme pravosuđa. Koji od njih je najteže prevazići? Javno mnjenje koje se javlja kao rezultat sva tri. Stvoriti nezavisno i reformisano pravosudstvo. Šta Srbija gubi time što još nema datum početka pregovora sa Evropskom unijom? Pažnja Evropske unije je još uvijek u najvećoj meri posvećena dijalogu koji je važan da bi pregovori počeli, a ne reformama koje će postati najvažnije kad pregovori otpočnu. Gubimo vreme koga i onako nemamo. Kako odluka vlade Srbije da se saradnja sa Haškim tribunalom svede na tehnički nivo utiče na odnose Srbije i Evropske unije? S obzirom da su najveće obaveze već izvršene, ne verujem da će u mnogome zaustaviti naš evropski put. Ne utiče direktno jer tribunal je ipak osnovao Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija na Evropske unije. Da li je Srbija danas bliže Evropskoj uniji ili dalje od Evropske unije nego kada je dobila status kandidata za članstvo? Bliže. Danas je bliže i to sa velikim šansama da u najskorije vreme dobije datum za otpočinjanje pregovora. Kako gledate na proglas DSS-a kojim se od vlasti traži odustajanje od Evropske unije? Poverovaću tom proglasu kad vidim da DSS ne želi da učestvuje u lokalnoj vlasti sa strankama vladajuće koalicije koje napada zbog evropskog puta. Već viđeno više puta. Da li nedavna poseta zapadnih ambasadora Vojvodini znači da vojvođansko pitanje postaje međunarodni problem? Ni Evropa, ni međunarodna zajednica uopšte nikada neće tražiti određenu vrstu statusa za bilo koji deo Srbije, ali će uvek tražiti da postojimo ustav, zakone koje smo sami usvojili. Ne, Vojvodina je unutrašnje pitanje Srbije i svaki pokušaj internacionalizacije je opasan. Kako vidite Vojvodinu za 5 godina? Da se suočava sa izazovima evropske integracije u Srbiji koja pregovara o članstvu u EU. Kao najrazvijeniji region u Srbiji, što danas nažalost nije. Kako vidite Kosovo za 5 godina? Da se suočava sa izazovima koje nameće evropske integracije. Vidim istorijski sporazum Srba i Albanaca. Zbog čega se vi zalažete za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Evropska unija za Srbiju, geografska i istorijska sudbina. Uvijek je bolje biti u prilici da na svoju sudbinu utičeš nego da čekaš. Zato što to mesto Srbiji prirodno pripada. Šta cenite kod druge sagovornice dvougla? Mislim da su evropske integracije Srbije u dobrim rukama. Sistematičnost, profesionalnost. Šta joj zamerate? Ne bih ništa izdvojila. Ništa ja tu ne bih menjala. Šta biste joj poručili? Želim joj što skoriji početak pregovora, jer to znači da će reformski procesi dobiti na značaju u odnosu na druge političke procese u zemlji. Želim joj puno uspeha na novom poslu. Sponzori emisije.